Mediji su u 2014. godini opravdali sredstva koji su dobili iz gradskog budžeta za realizaciju projekata. Jedino izostalo mišljenje Gradske uprave za finansije o ispravnosti finansijske dokumentacije za projekat Radio Čačko gradu iz grada za Čačane, o čemu će se većnici naknadno izjasniti pošto se dopuni dokumentacija. Komisija u programskom smislu usvojila svih 7 izveštaja. Kada je reč o finansijskom delu, zatražila mišljenje uprave za financije, uprave je dostavila pozitivno mišljenje o 6 medija, o jednom se nije izjasnila i gradsko veće usvojilo taj izveštaj i naravno zadužilo gradsku upravu za financije da im dostavi detaljne podatke vezane za taj jedan medij. Inače, rok za dodelu sredstava medijima iz budžeta grada Čačka za ovu godinu ističe polovinom juna i do tada će gradsko veće odlučiti o finansiranju projekata. Nezvanično u toku ove sedmice bi trebala ta komisija da zaseda, koliko sam upoznat od sekretara komisije, da su stigli svi materijali, eventualne dopune koje su odnosile na mišljenja Saveta za štampu i na mišljenja regulatornog tela za elektronske medije, da je sve stiglo, tako da nema razloga da komisija ne zaseda. Ovogodišnji konkurs za sufinansiranje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja teritoriji grada Čačka raspisan je krajem februara i trajao je 21 dan. Pravilnikom o sufinansiranju medijskih projekata predviđeno je da taj postupak bude okončan u roku od 90 dana. Bilo je tu problema oko upisa u registar medija, obzirom da je on tek formiran u februaru mesecu, tako da je sve to poprilično usporilo sam proces. Kada je reč o tome kako će biti raspodeljena, radi se o projektnom finansiranju, znači kako je pređeno projektima, ja verujem da će tako komisija odrediti, dati predlog gradskom veću koje se proglasilo kao nadležan organ za dodelu sredstava. Za projektno finansiranje medija ovoj godini u budžetu grada izdvojene 5 miliona dinara, koji će projekat biti finansiran odlučivaće tročlana komisija koju čine predstavnici novinarskih udruženja.